Skrenuo je pažnju na sebe učešćem na poslednjoj Beoviziji. Na muzičkoj sceni nalazi se od 2008. godine, a ljubitelji noćnog života znaju da je sa njim dobar provod zagarantovan. Nedavno je obradio hit Kemala Montena i Borisa Novkovića Daleko, a ovoga jutra je sa nama u studiju pevač Igor Simić. Igore, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, ajde, dobar dan. Kako si? Evo, nije loše. Kako ste vi? Nije loše. Kad imamo sada samo muziku, ima da nam bude pesma ostatak. Fantastično. Tako je naše emisije. Evo, odmah da krenemo što se tiče nove pesme. Obradio si duet Borisa Novkovića i Kemala Montena, kao što rekoh, i komentari su, kaže, Igor, vredi za dvojicu. Kako je to iz tvojeg ugla? Pa, meni je čast što sam imao priliku da prepevam tako jedan veliki hit. Napravili smo ga da bude prilično drugačiji, nekima se to baš i ne sviđa, ali uglavnom su dobri komentari i svima se dopada šta smo napravili i velika mi je čast što sam eto učestvovao u tom projektu Zvezde peva i zvezde. I kažeš, zadovoljni su ljudi, reakcije publike, koji je prvi onaj impuls, šta kažu? Pa prilično su dobri, sjajne su reakcije. Ja sam zadovoljan. I kako si se ti osjećao? Je li to ono, ja stalno pitam kad neko obradi pesmu tako velikih pevača, da li je to dodatni izazov, ali i strah, da li će sve da ispadne onako kako treba? Naravno, to je velika odgovornost. Tako je. Velika odgovornost pre svega. Međutim, eto, ispalo je dobro. Ima par negativnih komentara na ovaj autotune na početku. Eto, meni se dopada što si ti uvek iskren. Odmah mi sad reci, neću reći ko, ali zašto? Šta kažu? Nije trebalo da se to... Pa, smeta. Ljudima to smeta. Ali ovo je, u stvari, nije autotune kao autotune, nego je više kao neki sint napravljen od mog glasa, kao neki uvod u pesmu. Je li to moralo? Sad se pitaju oni veliki muzički znalci, među kojima nisam ja... Znate kako, ništa ne mora. Ništa ne mora. Ali verujem da možda na neki način misle da narušavaš onu suštinu, jer negde sad je dosta toga... Ne, suština dolazi posle toga. Eto, znači ćemo da sačekamo razradu. A jesi li sam birao pesmu ili jednostavno su te pozvali? Kako to funkcioniše? Tako je rešeno, tako smo rešili. Bilo je par nekih opcija šta ćemo i kako ćemo. Bilo je čak ideja da bude i duet. Međutim, na kraju je ispalo da ja sam pevao za dvojicu. Ti si toliko otpevao i... Da, eto, pa tako i kažu komentari. Nedavno kada si nam bio ovde gost, bio si prilično stidljiv oko najavljivanja bilo čega novog. Imali smo tu karantinsku pesmu koja je pobrala sve moguće. Pa ne volim ja odmah sve da otvorim karte. Dobro, pa dobro, ali evo iznenadio si nas, moram priznati, sa ovom obradom. E, zato se ćuti dok se ne desi nešto. E, dobro, ali ja ne bi bila ja da ne pitam šta nas čeka od Igora Simića u 2021. godini. Ono što me 2020. naučila je da ne pravim planove, ali postoje ciljevi koje sam postavio, pa ćemo videti. U kom smeru ćeš se kretati? Eto, moram sve da ti izvlačim. Da li će da bude balada, da li će da bude nešto brže? Podjednako se snalaziš i u jednom i u drugom, ali vole emocije ove. Delo je da nam sad u ovim... Ja sam jedan emotivan čovek. Jel da? Biće svega. Ja idem ka svom prvom albumu i... Očekujem nadam se u 2021. da će to konačno biti finalizirano. E, sad ja tebe pitam, s kojom pesmom pratiš ovu 2020. godinu? Ajde da mi odsviraš, otpevaš malo. Okej. Blood will flow, and flesh is still a one. Drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away, but something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch the lifetime's argument that nothing comes from violence, and nothing ever could. For all is born beneath an angry star, as we forget how fragile we are. On and on the rain will fall, like tears from the star, like tears from the star. On and on the rain will say how fragile we are. How fragile we are. On and on the rain will fall like tears from the star,
divna, Igore. Hvala ti mnogo što si izdvojio vreme, a verujem da u ovu 2021. godinu upravo treba da uđemo sa ovom obredom daleko, ali u smislu neka daleko ode ta 2020. godina. Radujem se novim projektima, kako to sada popularno kažu, i radujem se da dođeš ovde kod nas u jutarnji program i da to sve lepo objavimo. Može. Puno sreće i srećno ti nova godina. Hvala, također sve najbolje. Prvi si kome sam čestitala odmah. Pre svega zdravlja. Tako je, to smo naučili. Hvala ti još jednom.